Pošto je Drina dosta jaka, brza i moćna reka, prilikom lova skobalja ja prihranu obavezno otežavam sa teškom zemljom. Dobim jednu jaku, kompaktnu, tvrdu, tešku kuglu, za koju ću biti siguran da će pasti na mesto koje budem ja želeo i ostati tu. A ukoliko prihranjujem sa lepljenim crvima, ja onda crve samešam sa šoderom, otežam ih šoderom, ulepim i onda dobijem kuglu ovako lepljenih crva i šodera. Znači, takođe, to je jedna izuzetno jaka kugla, teška, i cilj mi je da ona ostane na dnu na mestu gde je bacim, a ne da je otkotrlja da je odnesem.